Muškarac GP, star 39 godina, uhapšen je u selu u okolini Loznice zbog sumnje da je pretukao staricu i pokušao da je siluje. Kako nezvanično saznajemo, pokušaj silovanja dogodio se u noći između nedelje i ponedeljka. GP je upao u kuću bake koja je živela sama i nasrnuo na nju. Pokušao je da je siluje, pošto se ona otimala i branila, krenuo je sve jače da je udara. Na kraju je odustao i pobegao, priča izvor iz istrage. Nesrećna starica, stara 80 godina, sa ozbiljnim povredama prevezena je u Lozničku bolnicu, a policija je veoma brzo uhapsila GP. On je priveden u blizini kuće nesrećne bake koju je pokušao da siluje i bio je obliven staričinom krvlju, rekao je izvor za medije. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.